većeg auta, ni manjeg epeka. Šta je ovo, majko mi ovo? Kad je Mercedes u pitanju, od kad je sveta i veka automobila, važi sledeće pravilo. Napred motorčina, u sredini kardančina, nazad gepekčina. To ste već nekoliko puta čuli u našoj emisiji, to je jedan od aksioma očigledno nekadašnje automobilske industrije. Nas na testu imamo beli Mercedes E-klase. Šaban Bajramović nas gleda sa neba i verovatno se zadovoljno kikoće, ili ko to pre 50 godina rekao, jedva čekam vreme kada će beli Mercedesi doći u modne trendove. Upravo je to sada. Ali verovatno već vidite sami, ovo nije običan Mercedes. Ovo je beli Mercedes E-klase koji nosi oznaku 300DE. Šta li to znači? Sledeće. Plug-in hybrid. Dakle, ono što smo nekad imali, motorčina, kardančina, gepekčina, danas imamo sasvim drugačiji raspored. Tu je motorčina kako dolikuje, ovde je elektromotorčina, s ove strane imamo magistralu za hlađenje, baterija koja se nalaze u gepeku, dakle sada su i baterije nazad, s one druge strane imamo električnu magistralu koja tu energiju iz baterija dovodi do elektromotora. I u sredini je naravno ta kardančina koju nam celu tu silu prenosi na zadnje pogonske točkove. Ništa se što se tiče dimenzija Mercedesa nije promenilo. 4,9 metara, gotovo 3 metara međuosovinsko rastojanje. A predlažem da sada krenemo na test, međutim, neće se to desiti tako brzo kao što ste vi mislili. Ispred nas je čitao jedna checking lista u kojoj će mi Miroslav pomoći kako bi uopšte mogao bezbedno da krenem svojim automobilom u prvu vožnju. Miroslav, si spreman? Naravno. Zaukosti se ovde toplo, pa... Ma da. Čekaj samo ove bubice. Kad ću mi kupiti nove bubice, znaš ti? No. Kad naprave Mercedes bez točkova. Mislim i kasnije kad naprave leteći Mercedes. Pa, to mu isto. Miroslav, kako si to obukao? Elegantno, sportski. Koliko ti para uzimaš od ovih automobilskih? To je sve cool. Dobro. Nego da se mi preslišamo. Ajmo sada šalu na stranu, da bi uopšte mogli da krenemo s ovim automobilom. Napravio si ti meni neku tu check listu, jel? Da, zove se Check-in Mercedes E300ED. Dakle, dobro. Uputstvo za upotrebu sistema, pročitano... Ruslovo je Srbija. Okay. Ti znaš da mi uputstvo čitamo samo kada se nešto pokvari. Možeš misliti, ajmo dalje. Baterije napunjene. To sam radio noćas. Direktno sa bandere sam spustio žicu. Haptička pedala gasa proverena. Jeste. Sistem startovan. Jeste. Nadzor električnog sistema uključen. Sam malo dotišam prvo. To je samo sekund jedan. Evo ga. Hibrid. Traje taj sekund. Traje. Uključen. Radarski sistem uključen. Uključen. Autonomno upravljanje uključeno. Uključeno. Detekcija prepreka uključena. Uključeno. Mod klasičnog pogona odabran. Biraj. Eko, komfort, sport. Komfort kao u stojadinu. Sve u redu. Odabran. Gas masku stavi, idemo. Stavio, idemo. Neće. Drive. Upiši tu, ubaci u brzinu. Jedno sam siguran. Miroslav i ja se od glume i glumišta hleba najesti nećemo, a sada šalu na stranu. Ovako visoko tehnološki postavljeni, sofisticirani automobili zaista zahtevaju podrobnu i temeljnu pripremu pre nego što sednemo za upravljač i krenemo s njima na put. Do sada smo imali klasične automobile koji su sve više digitalizovani i koje smo morali dobro upoznavati. Kod ovakvih hibridnih, poluelektričnih, pa čak i električnih modela treba sve to dobro sagledati, naučiti kako bi pre svega bezbedno mogli da se vozimo, ali isto tako i da koristimo sve ono što nam oni nude. Hajde odmah na početku da razgonetnemo sledeću nedoumicu. Šta je razlika između klasičnog hibrida i plug-in hibridnog automobila?
Klasični hibridi se manje više ne kreću samostalno na električnu energiju, pošto imaju male kapacitete baterija, relativno su im slabi motori za nezavisno i samostalno kretanje. Kod plug-in hibrida stvar je postavljena malo drugačije. Baterije su povećane značajno, a vidite kako me vraća nazad, procenio je da nije bezbedno preticanje, ali ipak sada jeste. Dakle, kod plug-in hibrida je stvar nešto drugačija. Pojačani su elektromotori, povećani su kapaciteti baterija da bi zadovoljili one neke uslove koji su nam svakodnevni prilikom urbane eksploatacije. Dakle, to su automobili koji prelaze samostalno električni pogon između 40 i 50 km. Upravo i naš Mercedes, bar u teoriji, to nudi. Ostaje da sad na ovom testu mi proverimo šta je teorija, a šta je ono što je zapravo realnost. Potpuno jasno u odnosu na standardni model E-klase u ovom našem plug-in hibridu nije ništa promenjeno. Kada smo već kod opisa interijera, treba reći još nešto. To je da su sedišta standardna na Mercedesova, udobna, dobro drže telo i predviđena su za zaista duge etape. Zadnja klupa je takođe komforna, ima dovoljno mesta za noge, dovoljno mesta za telo. Međutim, nešto je malo tvrđa nego što bi to želeo jedan pravi direktor da malo odrema i da se opusti. Što se motorizacije tiče, ovde ispod haube, rekli smo već, imamo dva motora. Jedan je klasičan četvorocilindarski turbo dizel od 1950 kubika radne zapremine i 194 konjske snage. Postiže 400 Nm obrtnog momenta. Drugi ovaj motor koji se nalazi bliže nama je električni, sa nekih 90 kW snage, odnosno 120 konjskih snaga i čak 440 Nm obrtnog momenta. Šta nam to govori? Govori nam da u klasičnom modu vožnje imamo sasvim dovoljno snage, 194 konjske snage, 400 Nm, da bi se automobil ponašao dinamično, dobro i u skladu sa nekim prosečnim zahtevima vozača Mercedesa. Ako se vozimo na struju, nećemo mnogo osetiti razliku u performansama, samo što će biti sve mnogo tiše, čak će automobil biti nešto malo startniji na električnu energiju, zato što se linija obrtnog momenta podiže naglo, dakle nema onog ubrzanja i postizanja broja obrtaja, već maksimalnu snagu i maksimalan potencijal automobil postiže odmah. Vrlo zgodno i prijatno na semaforu. Sad verovatno već pogađate, a kuparimo i jedno i drugo, dolazimo do neverovatnih 306 konjskih snaga i 700 Nm obrtnog momenta. Odavno smo vozili automobil koji je ovog tipa, limuzina, sa toliko snage, sa toliko potencije, mogu ga kažem čak malo i bezobrazno, opasan automobil. Zašto opasan? Pa zbog ove nove tehnologije sada imamo samo pogon na zadnje točkove, bez obzira na sve elektronske kontrole, na sve blokade, treba biti jako, jako oprezan. Pogotovo ovo jesenje doba, automobil bi mogao da nas iznenadi naglim proklizavanjem zadnjeg dela. Jel, zamislite tih 306 konjskih snaga, ne mole se baš na svakoj krivini. A na samom početku smo rekli još jednu ograničavajuću okolnost koja je vrlo bitna za limuzine, zapremina prtljažnika. U ovom modelu je ona svega 400 litara, nekih 160 litara manje nego kod standardnog modela. Koliko ste veća porodica i krenete nešto dalji put, moguće problem sa smeštajem prtljaga, jer se baterije nalaze ispod podnice prtljažnika, a pomalo i u samom prtljažniku. E sad, te baterije su kapaciteta 13,5 kWh, nešto su veće nego kod prethodnika, drže korak sa konkurencijom i one su, bar kako u Mercedesu kažu, dovoljne za nekih 55 do 60 km potpune električne autonomije u urbanim uslovima. Međutim, naša merenja su pokazala malo drugačije u praksi, u Novom Sadu koji možda nije konfiguraciono zahtevan, koji je uglavnom ravan, prešli smo negde između 46 i 47 km, u Beogradu bi to vjerojatno bilo i nešto malo manje zbog te brdovitosti Balkana. Međutim, sasvim dovoljno da ispuni još jednu statistiku Mercedesovog istraživačkog instituta. Oni kažu da 70% njihovih kupaca u toku prosečnog radnog dana pređu ispod 50 km sa svojim Mercedesom. Potpuno je jasno, kupci ovakvog automobila će za svoje dnevne potrebe
imati dovoljno električne energije da se kreću sasvim komforno i bez ikakvog razmišljenja da li će stići na cilj. Ako krenu na dalji put, tu nam je snažan četvorocilindarski agregat koji će pokretati sam automobil, ali koji će i puniti bateriju. Tako da evo, mi smo sada imali prilike da u neposrednoj komunikaciji s ovim automobilom otkrijemo i sledeće. Krenuli smo iz Novog Sada sa gotovo praznim baterijama, stigli smo u Beograd sa baterijama napunjenim na 80%. Međuvremeno smo potrošili 6,4 litara dizela na 100 km, međutim, sad smo opet u Beogradu imali dovoljno električne energije da se u gradskoj zoni krećemo na nju. Iz svega ovoga jasno je zaključiti, ako govorimo o tehnologiji električnog kretanja, onda je plug-in hibrid nešto što je trenutno najbolje. Nešto što je uzelo najbolje iz dva sveta, hibridnog sveta automobila i električnih automobila. Praktično rečeno, imamo u gradu ekološku nulu emisiju izduvnih gasova. Ako krenemo na taj dalji put, ne moramo da razmatramo gde su nam punjači za akumulatore, gde ćemo stati, koliko će sve to trajati, kretaćemo se zaista brzo i opet prilikom ulaska u grad, opet ćemo biti ekološki osvešćeni, svedeni na što manju moguću meru izduva gasova. To je vrlo bitno, jer znamo da u gradovima danas živi između 50 i 60% celokupnog svetskog stanovništva, što znači da se u gradovima najveći broj ljudi truje od izduvnih gasova, pa nije ni čudo da u Srbiji, bar kako kažu, od lošeg vazduha prošle godine umrlo 6.000 osoba. S ovakvim automobilom zaista bar nemate tu grižu savesti da ste i vi doprineli ovako lošoj statistici. E-klasa plug-in hibrid je nekih 20% skuplja od standardnog modela. Konkretno, startuje na našem tržištu sa 52.800 eura. Ovaj model koji danas vozimo košta negde oko 65.000 eura. Naravno, nije to malo novca. Sigurno da taj novac kroz uštedu goriva nećete isplatiti, ali verujte mi, pravo je zadovoljstvo, pa i unutrašnji neki ponos pripadati budućnosti koja dolazi.